Dobrodošli u Jocinu kujnu. Danas pripremamo naš đuveč. To je ovaj đuveč. Jako je lep, jako je ukusan. Vidjet ćete mi na naš način kako ga pripremamo. Puno je ukusa, puno je aroma, jednostavno se kuva i zaista je prava uživancija i jako mnogo ljudi može da se nahrani sa ovim predivnim našim đuvečom. Možemo da krenemo u ovu avanturu pripreme ovoga lepoga đuveča. Za grejan tiganj stavit ćemo 3, 4, možemo i 5 kašika maslinovog ulja. Imamo 1 kg i 200 g pilećeg mesa, bata, karabata, krila, sve što smo imali, mi smo stavili u 1 kg i 200. Čuje se kako lepo polako počinje da pršti. Svo meso stavimo u njega i pečemo. Kada se ovako lepo počne da se peče, samo ga uzmemo pa dobro posolimo i pobiberimo. Naravno, onoliko koliko volimo. I nastavljamo da pržimo. Tačno smo 20 minuta pekli našu piletinu. Sada možemo da je izvadimo napolje, da bi stavljali luk. Sada u ovu divnu masnoću stavljamo crni luk, 600 g, ovako lepo na veliko sečeno, i pržimo. Nakon 3 minuta stavljamo 300 g riže okruglog zrna, srate riža zajedno sa lukom, lepo da se prži, pogledajte. Sada riža u sebe upija divne ukuse. Nakon 3 minuta pogledamo, pogledajte, to ništa zagorelo nije, samo lepo u sebe upija ukuse. Sada stavljamo 400 g poljuštene sveže paprike i to zajedno pržimo. Prošlo je 3 minuta. Sada stavljamo patlidžan, to je bilo pola kilograma, i sekli smo ga na ovake lepe komade. Posolili, ostavili na stranu, odlili vodu u teflonu, na malo ulja smo ga ispekli. Isto to smo uradili sa jednom tikvicom koja je bila 300 g. I sada vraćamo i naše meso. Kada smo i meso stavili, stavljamo 800 g paradajza domaćega. Super. Ovo će sve lepo da se slegne i sve lepo da će da se sjedini. Smanjimo temperaturu na minimum. Poklopimo i čekamo da se kuva. Nakon 7 minuta kuvanja na zaista tihoj vatri, skinemo poklopac i samo ćemo proveriti dno slučajno da nam ne zagori. Odlično. Tako, tako. Super. Znači, samo na minimalnoj temperaturi se kuva. Ovde od gore sada se topi ovaj paradajz koji ćemo sada da posolimo. I lepo se sve zajedno kuva, poklopljeno. Prošlo je 20 minuta. Sada ćemo da vidimo kako stojimo. Pogledajte kako to na tihoj, tihoj vatri ide. Ako biste videli, vidite da tu ima tečnosti. Znači, sav ovaj paradajz polako on pusta svoje sokove. Proveravam, nije zagorilo dole, pogledajte. Znači, samo dno malo prožuljate. Da li je zagorilo? Nije zagorilo. Pogledajte kako se lepo to sve spusta, kako lepo to pusta sokove i lepo nam se zaista polako kuva. Imamo vremena, lepo poklopimo. Ovo će polako nastaviti da se kuva. Mi možemo nešto drugo da radimo. Prošlo je 30 minuta.
zaista na minimalnoj temperaturi. Pogledajte kako se to lijepo kuva, kako se to polako, vidite, meso se raspada. Ovdje gore paradajz je pustio svoje arome, ukuse. Pogledajte koliko imamo tečnosti. Sada ću da probam. Fantastično. Znači, ovo je nešto fantastično. Ovako se lijepo jelo sjedinilo. Poklopimo ga, isključimo štednjak i ostavimo ga 15 minuta da se odmara. 15 minuta se odmaralo. Može, eto, eto, pogledajte. Ovako treba da izgleda. Pogledajte kako je to sočno, zaista. Toliko ima tečnosti, a ništa tečnosti vode nismo sipali. Samo je povrće, meso sipalo ovu divnu tečnost, koja je fantastična. Odlično, možemo da serviramo. Gotov je naš đuveč. Ukusi su fantastični, baš se sve sjedinilo. I jedino još možemo da ga ukrasimo malo sa biberom. I to je to jelo. Naš đuveč. Jako mi je drago što pratite Jocinu kuhinu. Do skorih avantura. Puno pozdrava od Jocine.